I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Ligi Bro, naše novo druženje na Jugo Farmi. Kao što vidite, brat je ponovo tu na svojoj dragoj Jugo Farmi, a ovdje imamo nešto najnovije. Ako ste gledali kamiončije DOO, kao što vidite, imamo tu FAPA mašinu. Kao iz kamiončija, ko je gledao zna o čemu pričam, tako da 100% da ćete prepoznati žućka. Ups, u tablice, kao što vidite, unutrašnjost je prilično cool napravljena sa sve razno raznim nekim dodacima. Imamo tu dosta nekih stvari, čak i ove zastavice, imamo i FK jedinstva UB i vamo imamo poster Mijatovića, pošto je skinuta pacir s ovih vrata. FAP je grmilica, a danas ovaj FAP ide u najjaču moguću prodaju ikad. Ide u prodaju, ovaj brisač je nešto riknuo. Nešto nam je riknuo ovaj brisač, olabavio se dolje, to će morati da se popravi, da se sredi. Ali ajde, to nije sad toliko ni bitno šta je sa brisačem. Da, on je definitivno nešto olabavio, pada dolje non stop i diže se. Ali dobro, to ćemo da sredimo. Važno je sada da se potrudimo da dođemo do te velike prodaje. Da, brisač ide gore dolje, nešto se pokvario. To ćemo morati da popravimo prije tehničkog, inače ništa od novog registrovanja FAPA. Moram da maknem ovu mašinu dolje da bi mogao vamo da sa FAPom prođem do svoje njive, jer moramo danas da se bavimo malo prodajom. Ajmo da izađemo iz ovog kamera moda. Danas ide prodaja rakije životom. Prodaja rakije životom. Imam tamo i paradajza, nešto se i to skupilo. Ali rakija danas životom ide, bit će show program. Šta je sa brisačem, da mi je znati, morat ću to da vidim šta se dešava. Da se to popravi. A evo, kao što vidite, stižemo do se rade žute i spremni smo za utovar rakije. Ide prodaja najjača do sada, vidit ćemo kako će to sve da prođe, ali evo, utovarujemo. Ovdje ima baš dosta, možda sam trebao u duplo. Ajde, uđem unutra. Opa, trebao sam možda da idem ovamo do kraja sa ovim paletama. Da, definitivno do kraja. Nema druge. Ok. To je to. Idemo dalje. Ovo će biti najjača prodaja rakije ikad. Donio sam tu đubrivo, jedino mi treba ovu čips još da bih ponovo pokrenuo proizvodnju, ali kao što vidite i sami, čeka tu pun tam, ali za wood chips morat ću još malo da sačekam. Šljiva je odradila svoje, tu samo treba da biste dobili šljivu, ko nije do sad radio s rakijom, treba vam samo, evo šljivu sam napunio, samo vam treba đubrivo i voda za ove šljive tu i dobri ste. Tako da dosta se to fino i lako može sve organizovati, samo ako ste uporni možete vrlo lako da dođete do profita sa prodajom rakije, ali jedno je sigurno, ovo će mi biti do sada najveća definitivno prodaja. Drago mi je ako ste pratili live-ove, pa znate onda i u toku ste za sve i svašta šta se dešava, šta i kako to sve funkcioniše i šta smo do sada radili. Ako niste pratili, onda zbog toga ne možete ni da budete u toku sa ovim svim dešavanjima koja su se do sada izdešavali, kupovinama i ostalim stvarima. FAP stvarno nisam u live-ovima do sada koristio i kupovao ga. Evo, ovo je prvi put da se ovaj FAP koristi u farmingu 22 kod mene, ali privatan je mod i naravno nije još dovršen baš kako treba, tako da još nekih tu detaljčića i finesa ima da bi to sve funkcionisalo baš onako kako bi trebalo. Ali u svakom slučaju dobar je i bit će još bolji.
ovamo moramo da ovu rakiju malo privezemo, što se kaže, i da to fino uhvatimo. E, sad ćemo da tovarimo dalje. Ide ova prednja strana, ide rakija životom, znači bit će prodaja da grmi. Ja se nadam da ću zaraditi dobre pare. Tu je, kao što vidite, ovih bocuna jako mnogo. I kao što vidite, fino smo to sve uvezali i posložili, i nikad nisam ovoliko rakije pripremio za prodaju, pa ne znam koja će to biti cifra, koji će to biti novac zarađen danas u ovoj prodaji rakije. Probat ću da stavim i ovaj paradajz pored, ako uspije da stane, jer ovo je već pulirano dosta sa rakijom i nisam čak ni siguran uopšte da li ću moći da trpam dalje gore. Ali djeluje mi kao da će da stane, da apsolutno, apsolutno će nam stati i ovo. Možda će malo viriti flaše, čepovi gore kroz ceradu, ali dobro, šta da se radi. Važno je da nama ovo sve stane, da mi ovo utovarimo onako kako smo zamislili. Opa. Opa, i nije baš kako sam zamislio, ali dobro. Evo vidimo, ne može da mi stane ovo ovako. Nikako, morat ću da ovu vamo malo pomjerim niže. E, sada bi moglo ovo da stane. Oj, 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 oj. Vidimo. E, sad je bombona. E, taj smo završili dio. Zatrpali sve s rakijom. E, idemo sada ovdje. Opa. E, svi rakijski ovo da vide, svi bi poželjali da im stigne Igi s ovim fapom na vrata. Ko voli šljivu, volio bi da mu Igi bude Deda Mraz. Gledajte vi ovo, ljudi, kako smo ga natankali, vrate moj, grmi. E, aj pošto smo ovo završili, aj se prebacimo vamo do njive da vidim šta se može za ove palete i da li se može išta. Ali što se tiče rakije, tu smo pokidali. Ja mislim da ćemo čak i ove tri palete uspjeti da utovarimo i da će i ovo ići na prodaju danas. Da, mislim da hoće. Mislim da hoće i to bez ikakvih problemčića. Fap je to, može sve da pretjera. Fap mašina. Čak i može taman ovako. Čak i može taman ovako, gledajte ga, brate, mili. Ala ga je brat pretovario, preforsirao sam ga, druže. Preforsirao sam ga. Jugo Farma i Fapara, znači ovo će biti grmilica i po. Znači, show program živi je ovo šta sam uradio, brate, sada s ovim utovarom. Šta sam uradio s ovim utovarom, gledajte vi ovo, druže. E, pošto smo sve odradili i pošto smo vidjeli kako je stanje po pitanju ovih nekih stvari i vrijeme da se ide u tu prodaju, neću ni zatvarati stranicu s obzirom na čitavu ovu situaciju, ostavit ćemo ovako. Idemo da odvezemo do lokacije za prodaju i da vidimo šta nas to čeka. I koliko ćemo prihodovati, koja će biti zarada danas u ovoj velikoj prodaji rakije, baš me zanima. Najveća prodaja ikada do sada, evo ovako ga sve vozim sa otvorenom ovom stranom. Brisač se smirio, gledajte ovo. Brisač u fullu se smirio, evo ga sad ponovo se glupira, a bio je stao taman lijepo. Izgleda kad dajem gaz, on se nešto cima gore dolje, ne znam koja mu je frka. Opa, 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 pretovaren sam zamalo da prevrnem papa. Pretovaren sam zamalo da prevrnem papa, ovo je bilo žestoko. Baš pod utovarom, ozbiljna priča. Gledajte ga, braćo, znači fuliran sam i ljulja se fap u krivini. Opasno, baš opasno.
E sad, imam dvije opcije. Pošto ću rakiju morati da privezem sa druge strane, a ova prodaja da li uopšte može da mi ide ovako, to ćemo tek da vidimo. Sada ću da probam. Sada ćemo da vidimo da li možemo ovo povrće da prodamo. Šta je bilo, da li nešto je još držio u ove moje gajbice? Zašto ova ne može da se pomiri? Jer nije uvatilo ovo? Nije. I mi jasno onda zašto mi ova gajbica neće napolje. Kad ova radi. Ova radi u fullu, ova neće vani. Da vidimo da li mi otkupljuju ovi ovo. A da, reklo bi se da otkupljuju. Što mi očigledno nestaju gajbe. 33 eura po gajbici dobijam. Aha, on to ovdje bit će otkupljuje ili šta ja znam. Jer to ide malo nešto sporije. U početku je mnogo više davao, sako da nešto smanjuje. 25, sve kako, kao da mi je neka gajba manja, neka veća. Uglavnom, prodao sam, ne znam koliko mi je ukupno bio prihod, ali prodao sam na kraju ovo što sam imao. Jedino mi nije jasno šta je bilo s ovom gajbicom i kako se to i na koji način ona zaglavila. No dobro, vratit ćemo se posle da to prodamo. A sada hajde da probamo da prodamo ovu rakiju. To mene najviše zanima kako će proći. A ovo ćemo posle da vidimo šta ćemo i kako ćemo s tim. Moram paziti da ne prevrnem kamion, mnogo je teško voziti pod utovarom. Jako je onako na ovim lošim putevima i krivinčugama težak i velika je vjerovatnoća da ga prevrnem. Brate mili, gledajte ga. Pod full utovarom je i nije lako jer se ljulja baš i dosta su mi velike komplikacije trenutno. Međutim, ovdje ću probati da ga okrenem. Aha, čekaj, jel se ovo rakija i ovdje otkupljuje? Op. Ode sva rakija, druže. Ode sva rakija, dobio sam grdne pare gore. Gledajte ovo, ljudi. Sve sam prodao, i rakiju i paradaj, sve je otišlo. Ja mislio dolje da vodim na onu od rakije. Kao što vidite, gdje je isto var, ali ono sve ode. 178.000 evra sam zaradio, ljudi, na ovo. Jel moguće ovo, ljudi? Kakav car, brale moj. 178.000 evra, brale, zarađeno na rakiju. Pa ja sam ekspert, brate, okrenuo sam igricu. Da li je ovo realno, ljudi, da smo ovoliki keš okrenuli? Kakva zarada, brale moj, kakve pare, kakav hit. Koje sam pare obrnuo, brate moj, pa ovo se zove prava zarada, brale. Ovo se zove prava zarada, druže moj, ovo ne može svako. Koliko rakije, kako smo nabili keš, evo kako možete da zaradite. Treba vremena, dosta, možete malo da premotate kad pokrenete proizvodnju da vam se nakupi dosta kao meni. I onda, brate, kad krene prodaja rakije, tu si bogataš, brate. Kako smo krenuli pare, pa da li je ovo realno? Vrhunski smo zaboli keš, brate moj. E, to se zove čista zarada u fullu. E, ovo je bio pravi poduhvat. Sad sam, brate, zaradio samo tako. Samo tako. Vrhunska zarada, druže, znači kidanje. Da vidimo mi vamo s kokuškama kako je stanje, da li treba hrane kokicama ili su i dalje okej. Da, koke imaju hrane, sve im je u redu. E, danas bi brat mogao pored ovoga, kad sam već ovoliko zaradio, i da jedan kokošinjac se odradi lagani, znači za brata, idemo pun gas. Farmland isto, znači ova njiva jedanestica, mora biti moja, što bi se reklo, jel tako? Tako da idemo po njivu 11, kupujemo je i postaje konačno naša, to je ova njiva ovdje.
To je ova njiva ovdje i sada je naša i spremna je za sve što treba. Ovdje nismo ništa još posijali, to ću morati da odradim. A ovdje ću da sada radim jedan svinjac. Evo za svinčice. Znači imamo ovaj, taj mi je ogroman, imamo ovaj. Ovaj mi baš leži i odgovara mi da mi svinjice budu ovako tu, na primjer. Čekaj, ne. Da mi ne bude smetnja nigdje. Da mi svinje ne budu ničemu smetnja, to bi moglo da bude onda ovako i najbolje. Da ga uvučem malo ovdje, a da opet ostane dovoljno prostora za sve oko. Odlično. Svinjac je tu, odradili smo svinjac. Vidi, vidi ovo. Za ovce. Ali to neću još uvijek. E, krave. Krave, to sam odavno razmišljao, ali mnogo, mnogo. Krave bih baš volio da imam, to bi mi baš odgovaralo, ali trenutno meni treba možda jedna mala mlečna štala, a ovo za sada, što sam do sada dobio, bilo je sve nešto veliko. Ova je za sada najmanja. E sad, po kom principu funkcioniše, da li krave unutra da stavim pa da to bude to, ne znam. Ali ću probati sa njom. Probat ću sa njom. Tako da evo, danas kupujemo i prve krave, svinje smo već ubacili. Obavezno moramo neka svjetla, jer bez toga ništa. Ovdje će morati da ide definitivno neki jak reflektor koji će moći da mi osvijetli čitavu ovu stranu za noćno igranje. Tako ćemo da šinemo tu jedan dobar jak reflektor za uveče, da može da mi se vidi sve. Apsolutno to, bez toga ništa. I ovdje da osvijetli manje, isto tako jedan. Samo moramo naći neku poziciju gdje nije nikome i ničemu smetnja, a opet da je dobra rasvjeta. Odlično. E, sada kad sam to završio, sada već ovdje možemo polako sebi da kupimo kravice. Ima raznih, ali evo, uzet ćemo ove dvije. Odlično. E, da vidimo jesu kravice unutra. Da, kravice su unutra. Imam tri, kao što vidite, kravice, ljudi. Morat ćemo da im definitivno dopremimo hranu. To sigurno. Vjerujem da ostaju unutra, pošto vidim da je ovo odignuto, ne mogu da izađu. I svinjice moramo da kupimo i morat ćemo i njima isto da organizujemo život. Sedam svinja, njima treba tu i voda i hrana, moram se tome sad posvetiti, nema zezanja s ovim stvarima. Stoka se mora nahraniti i napojiti, tako da to ćemo da odradimo sada, pošto smo napravili tu veliku prodaju i pošto smo u plusu, idemo i da ovo završimo. Evo ako ću. Prvo idemo po vode. Imamo vode. Ne moramo po vodu, dobro je. Još bolje. Bar ne za sada.
E sad ne znam da li ovdje treba kravicama istovariti, da li se može ovdje istovariti voda. I kako to funkcioniše. A dobro. Ajde dobro, ajde da probamo svinjicama. Što piše njima kapljica, a za krave ću da vidim šta ću. Da mi svinjicama tu naspemo vodu, a za kravice ćemo vidjeti šta sve treba. Svinjama definitivno treba vode i donijet ću im hranu za svinje iz šopa. Tam mi nije slobodan. Inače bih s njim išao, ali mogu i sa nekom prikolicom, nego trebalo bi mi nešto veće, tam bi mi baš odgovarao za to. Tam bi mi baš odgovarao za to, pošto mi treba neka veća kombinacija. Ovo nisam u silos prebacio i to sam trebao, boga mi, da odradim. To još nisam završio, na primjer. E sad, neka bi mi dobra prikolica isto legla koja bi mi tu hranu mogla lagano transportovati, ali sve ćemo to nekako iskombinovati, nego da ja vidim šta meni treba za... Aha. Ovo je field info. Zašto mi neki info ne daje za... za ove moje kravice? Hajde da nešto završimo. Da ne bih sada kosio... Daj ovim kokuškama ovo da utovarim, vjerovatno da im fali. Da im fali još, ne fali im. Okej, kokice su mi dobre, kokice su mi nahranjene, o njima ne moram da brinem. Ovdje mi je, kao što vidite, moja divna garaža. A sada bismo trebali stvarno, pošto treba za stoku, evo već mi, će mi mrak početi da pada polako. Trebao bih stvarno da odem i da... A evo, otići ću sa ovom za auto. Dobro je i to prikulica, da baš može da posluži za ove stvari. Koje meni sada trebaju. Ajde, s njom ću. Juh, kako pata krivinu, brate. Kako mrzim ove gličeve u ovoj mapi, koji su potpuno bez veze. Ili propadanje točkova, znači to mi je najbolje. Idemo, krećemo se. Ka šopu, tamo ćemo da naručimo hranu za svinje. Malo mi bježi. Nije ova prikulica za IMT 533, ali ajde, čupamo se nekako. Trenutno mi je sve zauzeto, doslovno od onoga što mogu da iskoristim za... Išao bi s tamo. Tam mi je za ove stvari najbolje, ali... Biće dobra ova prikolica. Biće dobra ova prikolica. Vidite kako. Evo ovako. Šta sam tio? Da ne bih kosio... Da ne bih kosio, računao sam da uzmem ove nekolike trenutno, da ne bih sad kosio i kupovao... U stvari balirku imam. Balirku imam, ali ajde svakako da ne bih sada... Morao to time da se bavim kad sam već zaradio na rakiju, kupiću, da ne bi sada čekali vi 3 sata dok ja zbavim hranu za krave, da vidim za svinje samo se hrane doda, to treba. Prazne palete ću, prazne palete, čovječe. Hrane za svinje, to treba, toga treba dodati.
Za kokoške mi je još ostalo, to ne moram i... Mislim da je to to. Mislim da je to to. U, jel moguće da sam uzeo ove neke velike? Mislio sam da sam male bale naručio, a naručio čuda, brate, svjetska. Gledaj kolike su, druže moji. Treba ovo dotjerati. Da bog da IMT ovo da povuče sve, a ljudi? Biće ovo vesela igranka. Nego sad mi zbog ovih bala nema onih drugih stvari što sam kupio, zašto mi se to ne vrati? Znači, pisalo mi da nema mjesta u šopu. Ajde vidimo sad. Tup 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 tup. Pick food. Buy. Evo ga. To. To. Pick food i krava food. Good. To će ovo vitlo ođe, nije mi jasno. Nikako da ga odvezem kući. Ovo je ono novo, ja mislim. Da, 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 ovo je novo vitlo što sam naručio. Odlično, morat ćemo ga isprobati, boga mi, prvom prilikom. Može li vući ovo IMT, to je sad pravo pitanje. Boga mi teško. Boga mi teško, po ovo bi trebalo nešto drugo da dođe. E sad će Igi da promijeni čitavu ovu situaciju. I da naruči brat nešto za vuču jako, da čupa ovo sve. Dosta je više bilo zezanja. Daj neki da nađem neku mašinu. Ili da li kombi da naručim ovaj Fiat Ducato možda. Da vidimo. Da, da, dobar, dobar, dugačak, ogroman kombi, da li mu sve funkcioniše, to me sad najviše zanima. Lidl kombi, brate. Kupili ga od Lidla, druže moj. Sa šta mene najviše zanima, zapravo, ajde doći ću drugi put po... Da li ima da se otvori sve? Ima, ima, itekako. Odličan kombi smo kupili. Ja mislim da ste i vi zadovoljni šta smo pozarili, malo smo pare stvarno potrošili. Od one zarade što sam napravio nije skoro ostalo ništa. Sve smo pare potrošili na ovaj kombi sada. I na ovu hranu koja će nam na kraju naravno donijeti isto profit. Tako da sam zadovoljan ovim kombijem, baš je moćan nekako. Malo ga i njega zabacuje, kakav sam drift sad uhvatio, druže. I ovaj kombi zabacuje isto, gledajte kako me baca. Teško je voziti pod utovarom ovolike. Oj, gledajte kako baca kombi, gledajte drifta ovoga, opa! Ju! Ispade prasećina. Hrana za prasećinu ispade. Nije se dobro to uhvatilo izgleda. E, sad je uhvatilo. Evo, zatvorila su se i vrata, konačno. Paca me u desno, ljudi, kako drifta sa ovim, s ovom prikolicom. Ova prikolica definitivno nije za ove stvari, pretovario sam. Sad će biti dobro samo da ne upanem u rijeku. Da ovo uspijem da doteglim do kuće i do vas. Samo da negdje ne završim u vodi. Kakav driftum, brate. E, samo da pređemo preko mosta i dobri smo. To mi samo odradi i završili smo. Evo, vidite ovo. A, kakvi su ovo bugovi smiješni u ovoj igri nekad, bože dragi.
zapne i vidite ovo, kao da je udario u kamen, možeš da ga preneseš preko te neke njegove virtuelne blokade. To mi se ne sviđa na ovoj mapi jedino. Za ostalo je mapa cool, okej, je skroz. Kako drifta, druže moj. Šta je ovo? Samo taka drifterica. Ajde, baš sam ja ovo nekako dovukao do stoke. Ajde, krave, srećne budite, stiže hrana. Moguće ovo? Ubacuje li? Ubacuje, ubacuje. Sad će krave da proslave. Fešta, brate. E, to je to, kravicama puno izgleda. Kravicama puno hrane. Man ću ove bale da stavim sa strane ovako da imam da im dopunjam kad im zatreba. To je to, doktorski. Oj, šta bi? Evo ga. Posložili smo. Vidimo kako je kod kravica situacija. Hrana tu jeste, sve okej. Okay. Sve pet, bravo, bravo, bravo. E sad svinjice. A evo, svinjicama se isto puni. Nije još popunjeno do kraja, ima još kapaciteta, tako da ćemo i svinjicama još da dopremimo. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Imalo bi za još jednu paletu. Ali smo im dodali za sada dovoljno, tako da neću da pretjerujem. Dosta im je to. Ovdje ćemo da stavimo vitlo. I da vratimo s ovim Lidl kombijem ovu našu prikolicu. I to bi bilo to onda za ovu epizodu. Ja se nadam da ste mi uživali. Ako jeste, ostavite taj neki lajkić. Sub, komentarišite video. Slobodno ako želite nešto novo da se doda. I ako mislite da bih nešto još mogao da pokrenem u proizvodnji ili u nečemu, slobodno pišite, javite. Jugo Farma napreduje baš jako. Sve smo jači, sve smo bolji. Tako da ovo baš ide sve svojim tokom za sada i ja sam prilično zadovoljan. Sviđa mi se ovaj Lidl kombi što smo pozarili. Prilično je dobar i jak. Tako da je i on pun pogodak za ovo naše malo imanje. Njega ćemo da uparkiramo ovdje, a tamo ćemo naći neku drugu lokaciju i FAP-u. Za njih ću da napravim posebnu garažu. Na nekoj drugoj lokaciji, ovdje će nam biti kombi i auto. To je to. Kombi i auto tu, samo malo da ovo uštao sam. Da ljepše izgleda. Odlično. To je to. To bi bilo to za ovu epizodu, ljubav brat, nadam se da ste uživali, napravili smo dobru priču, kao što ste i vidjeli, svinje, krave, kokoške, to već imamo na imanju, sve je nahranjeno, sve je u fulu, prodaje ide, očekujem uskoro novi, ovdje nove stvari da idu za prodaju, zastave su tu, sve je spremno, sve je jako, tako da vidimo se u nekoj novoj epizodi sa nekim novim stvarima i dešavanjima. Veliki pozdrav ljudi!